Dobrani, ja sam Đaki Partrema Đaka, sa nama su plivači, sad radim iz Mare Lajk. Koji ste uspjeh postigli na ovom okružnom takmičenju? Pa bio sam prvi na 50 metara višu. Takođe. Po čemu se ovaj uspjeh razlikuje od prethodnih i koji ste normu ostvarili? Ja sam bio brži od prošle godine i ostvario sam normu za republičko takmičenje u ovom sada. Pa kod mene u vremenu nema razlike, isto sam prvi prošle godine, a takođe sam ostvario plasman za republičku. Koliko ste se pripremili za ovo takmičenje? Pa mi svi smo nešto pripremali, jer svaki dan idemo na treninge i svaki dan smo spremni za takmičenje. Kakva je bila konkurencija? Konkurencija je bila dosta slabija nego prošle godine. Kako spađate vreme i sa svojim obavezama i treninzima? Pa i škole odmah idem na treninge i uveč učim za školu radim. Tako, što učim. U koji su vam uzori? Pa, moj uzor je Adam Pitt. Moj uzor je moj trener. Koji je vaš omiljeni sportista? Moj omiljeni sportista je Mike Lynch. Ako biste mogli probirati drugi sport, koji bi to bio? Košta. Hvala vam na saradnju.